Srbija nostra, koza nostra, ili što bi rekli stari Srbi, ubi mene, ibi patrija, ili tamo gde mi je dobro, tu mi je domovina, ili ima li većeg patriotizma od punog tanjira, pasulja i još ako ima neke kobasice i kolenice unutra? Da, pa nema sumnje da je ovaj, politika zvana na hranjene svinje ovaj, apsolutno svetska politika. Ovaj, svinje treba držati ovaj, zadovoljnima, treba ih da budu čiste i onda će biti mirne. Neće tražiti, to što neki od njih odu na klanje, Bože mili, ovaj, neki moraju, jel? Ovaj, sve se nadaju da neće. Ali je politika punog tanjira ovaj, ono što je ostala stara politika od vajkada koja zapravo ide na kako da kažem, na osnovne čovjekove potrebe. Ona je delotvorna onda kada su te potrebe ugrožene. Recimo, jedno merilo za beogradski standard prosječnog sveta je u stvari postotak ljudi koji redovno plaća kartu. Za postotak ljudi koji redovno ne plaća kartu, vi shvatate da je njemu to ekonomski značajno. Kad mu ne bi bilo značajno ekonomski 200 ili 300 dinara koliko će ja platiti za par prevoza, on to sigurno ne bi radio kad bi to bilo jako jeftino. Međutim, ono nije. Politika punog stomaka je postao najveći patriotizam, ali je sama reč kao patriotizam počela da se upotrebljava u nesrazmernoj količini. To je neka reč koja treba da pokrije onaj višak koji izlazi iz reči nacionalizam. Tako da ako se vi predstavite kao nacionalist, to će još neko ovako da strpa nekakve ekstreme. Dok ako kažete da ste patriot, onda bi to moglo da zvuči i drugačije kao pristojan čovjek koji voli svoju zemlju i tako dalje. Međutim, već bar 60-70 godina mi živimo u vremenu u kome se upravo ta osnovna značenja brišu. I apsolutna medijska politika koja nešto apsolutno sračuna to, koja se decenijama sračunavala, pa je danas efikasnije nego što je ikada bilo, ona je upravo radila na toj takozvanoj krizi opštih mesta. Tog nekakvog opštih nerazumevanja. Pa mi onda više ne znamo šta je levica, šta je desnica, na primjer. Ne znamo čak ni šta je politika. Neko se zgrozi nad rečom politika, neko kaže, aha, to je ona važna stvar, bavljenje onom što te se tiče. Briga o opštom dobru, da kažemo, ovaj, sve to postoji u značenja koje gube svoje osnove, ne samo zato što ono što zastupa ta značenja u stvarnosti, to jest konkretni ljudi, u ovom slučaju političari, potpuno odudaraju od svojih reči, praktikuju apsolutno laž. Nego zato što je apsolutna laž prevagla svuda i onda se javlja efekat koji je negde 20. 30. godina u Danskoj logičkoj školi napravljen, ovaj, jezičkoj, gde je otprilike svako značenje neke reči proističe isključivo iz njene upotrebe. Već 30. godina, ali to se nije 30. godina znalo, nego je to u posmrtnim spisima Ludviga Wittgensteina, takođe kaže on na jednom mestu, kaže, ne pitanje za značenje, pitanje za upotrebu. Drugim rečima, kad god zamislimo nekakvu reč, mi tu vidimo zvuk te reči kao jedan njen deo i vidimo obično ono na što se ta reč odnosi, neku ideju, neki pojam. E sada se ispostavlja da više treba potpuno baciti te osnovne smislove tih reči, rečnička značenja takozvana, i kao krenuti se isključivo značenjima kako ona cirkulišu u konkretnom jezičkom saobraćaju. To jest kad shvatimo da se nalazimo kao pojedinci nasuprot jednoj ogromnoj medijskoj struji koja nas poliva bez obzira gde se mi nalazimo. Da li smo na mrežama ili smo na televizijama ili na radiju ili na novinama. Gotovo se ne može izbeći ta ogromna struja koja emituje nešto što nije sasvim neutralno, niti je moralno neutralno, niti je politički neutralno, niti je istinito vrlo često,
Najbolji primjer za to su takozvano zloupotrebljavanje dece u reklamama, gde vi upravo vidite mnogo zloupotrebe upravo dece. Dakle, kriza opštih mesta sprovedena medijski, zajedno sa tim protivprosvetiteljskim udarom, ona se nastavlja na to da hladni mediji, kao što je televizija, kao što su društvene mreže, kao što je radio u izvesnom smislu, koje zahtevaju veoma malo učešće od konzumenta, da oni čisto ekonomski pobede, ljudima je lakše da ih konzumiraju jer im za to treba manje učešća. E sad, učešće mogu da čak i po volji da izaberu, to su te aktivnosti oko Facebooka ili bilo čega, kako god da okrenu. Jedan od boljih primera za ovo što hoću da ilustrujem jeste 5. oktobar. 5. oktobar u kome vi pogledate potpuno iskreno ljude koji upotrebljavaju reč demokratija sinonimno sa sloboda, pa sinonimno sa pravda, pa čak i sinonimno sa istina. O kakve zablude. Danas ne samo da ne vlada ta etimološka definicija demokratije kao vladavina naroda, nego danas je potpuno izigrana i takozvana proceduralna definicija demokratije. Onda gde je procedura sama kao takva svetinja. Najbolji primer za to je bombardovanje Srbije, to gde se upravo narušava taj proceduralni, suštinski proceduralni duh demokratije. Danas demokratija postaje nešto čiji bi moto mogao da glasi otprilike ovako: ne radi šta ja radim, nego radi šta ti ja kažem. To bi bila ta demokratija. To je ono što se u krajnjoj liniji od Miloševića na ovamo uvijek i tražilo od nas. To je ono što se tražilo. Nije se tražilo, dakle, ništa konkretno. Znamo mi da će li bude na kraju uvijek konkretno. Ali se načelno tražilo jedino to da uvek radimo ono što nam se kaže. E to nije mogao da prihvati, da kažemo tako, birokratski čovek Srbin. To je ono zbog čega čovek ustaje u odbranu svoje slobode i kada je znatno slabiji. I kreće u jednu moguću borbu koja za njega postoje. Sad, danas je to promenjeno. Ogromne medijske aktivnosti u Srbiji 90. godina su napravile tu relativizaciju, kao što je, na primjer, uz patriotu možemo da dodamo i pojam izdajnika, na primjer. Znate, prosto, izdajnici su se predstavljali kao najveći patriote. Oni su nas ubeđivali kako oni to rade iz svog najboljeg uverenja da je to tako dobro za srpski narod. Slično se branio Eichmann kada je govorio da je to za vreme rata se moralo od nečeg živeti ili nešto zaraditi, pa je to slučajno malo po logorima i tako dalje. I to je postalo. Tako da ste imali jednu veliku relativizaciju pojma izdajnik unutar našeg govornog područja. Koliko to nije tako izvan govornog područja, to je jasno da onaj divni gospodin francuski oficir koji je dostavljao neke podatke našoj vojsci, da je zapravo u Francuskoj bio održao 8 godina zbog izdaje. I to mu je bilo deo. Znači, zavisno od položaja sagovornika, vi možete da sudite ovako ili onako. Onaj ko je gospodar u dijalogu, On će moći da sudi izdajniku i znaće šta je izdajnik. Oni koji čitavaju, to je stvari rob, ko sledi, ko se trudi da što više liči, ko se trudi da sprovodi tu zajedničku politiku jednakih ili bar dobro napunjenih tanjira, da se na tome u stvari najviše dobija. Tako je prošao i patriotizam. Vi danas imate ljude koji mogu da kažu da su bili srpske patriote ili da su srpski patrioti, čak i ako su bili izdajnici iz neznanja. I to je prihvatljivo u izvesnom smislu. Ali nije prihvatljivo ovo kada je to generalno, kada vi vidite da postoji jedna celokupna struja ljudi koja je psihološki pripremana da sama sebi opravda to što radi. A to su konkretni radovi, čak često nesvesni.
Jer budimo realni, ovaj, špijun najbolje radi za nas ako ne zna da radi za nas. Tako da, brojne deca 90. godina koje su stavile ruku na 1000 maraka koja je nudila norveška ambasada, u jednom trenutku je neko pritisao dugmenci i kazao kom su mi ja sad, sad imaš da vratiš ono što si dao. Patriote su, ako se držimo samo sopstvenog razumevanja, svi oni ljudi koji su na ovaj ili na ovaj način, recimo, učestvovali u poslednjem ratu, koji su to shvatali kao jednu potpuno normalnu stvar, koji čak ni svoje neprijatelje nisu toliko demonizovali koliko je samo učešće u ratu bio jedan patriotski čin. Tada kada je u pitanju odbrana, kada nema drugog, nego da odeš i da kažeš, evo ja mogu to, evo ja znam to, evo ja želim da pomognem, i tako dalje. Mi smo sada bili u tom, dakle, Trebinju, sa filološkim društvima i Srbije i Crne Gore i Republike Srpske, potpuno nam je, kako da kažem, ne post festum, ali nije bilo loše još jedan put poslušati kakva je bila ta situacija na hercegovačkom ratištu i koliko je heroizma u stvari pokazano od onih koje bismo smatrali u ono vreme nekakvim klincima ili nekim koje ovaj, na bilo kakav način izuzeta. Tamo su se pokazali oni ljudi koji su izuzetni sami po sebi. Ne govorim samo više o Hercegovini, govorim o svim mestima gde su Srbi zapravo ratovali. I svi ti Srbi koji su ratovali, oni su, znači tu je taj deo u patriotizmu koji se sve manje i manje vidi. Koji u stvari neprijatelja u izvesnom smislu respektuje, ko sa njim deli činjenicu da zna istinu o tome šta se dešavalo, i ako ostaje neprijatelj, on na neki način razvije prema njemu i jednu toplu komponentu koja je vrlo često karakteristična kod ljudi koji su zaista u ovom slučaju u teškim borbama učestvovali. E sad, moguće je da nisu svi ljudi sposobni za teške borbe, moguće je da svoj patriotizam čovjek pokaže i na drugačiji način. I bilo je i bit će, jer uvek prilika da čovjek na kraju krajeva i vaš kanal je nešto što je pre svega time motivisano, a ne nekakvim naročitim profitom ili mogućnošću da to bude naprosto izvor prihoda. Znači, na mnoge načine možemo da doprinesemo, a pitanje je samo snage koliko je ostalo ili snage koliko se ona zadobila poslednjih godina, jer mi smo stvarno preživjeli jedno 15 godina onako vrlo velikog poniženja, i to nije zanemarljivo, ovaj, zato što ja mislim, sam siguran da bi malo koji narod na svetu toliko dugo izdržao. Generalno uzev, srpski patriotizam je, kakav je bio na Knežvoj večeri, kakav se tamo pokazao, on se pokazao i 600 godina posle, kada je bilo bombardovanje, kada niko normalan ne bi krenuo na protiv onog čudovišta koje zovemo NATO, kada samo oni koji bezuslovno brani slobodu može da krene. To je gola istina, za to ne treba uopšte ulepšavati. Ljudi kreću i vi vidite duh naroda koji se zapravo 600 godina nije promenio. Neko bi kazao, pa ovi koji sada relativizuju pojam izdajnika i patriote, dakle, oni bi kazali da su bili u pravu oni koji su došli već sa Turcima na Kosovo polje, a kamoli što je trebalo u stvari, eto, da svi postupe kao što su oni postupili. To nije moguće, to gotovo nije moguće ni na kakav način opravdati. To je u savremenosti, je to potpuno medijski učinak. To je medijski učinak koji je pravila Radio Slobodna Evropa, koja u stvari, kada pogledamo na drugu stranu, na našu stranu, mi vidimo da i Nedić i Ljotić mogu da kažu, pa čekaj, ja sam patriot. I da kaže, slušaj, ako ja nisam u pravu, ja sam to radio iz najboljih namera. Oni to mogu da kažu. I samo to i mogu. Ali ono što je istorijski sud, to je naprosto nešto što može da ne bude čak ni istorijski pravedno, kao u slučaju Brankovića, na primjer.
ali da je, ali da je, ali da, ali da se, da se ono prosto doživi, jer je tako, jer je tako dotični akter u istorijskom toku, da kažemo, određen. I sada napokon, ako bi sasvim nekakvim hladnim okom, nekakvim koje bi bilo onako, da kažemo, skoro zapadnjačko oko, birali, odredili patriotizam kao neku vrstu skupa vrednosti. Pa jel da, ovaj, čovjek koji je patriot bi morao da posjeduje neku vrstu elemenata tih vrednosti. Mi bismo videli da se kod brojne populacije te stvari zapravo poklapaju. Ljudi znaju šta je patriotizam, makar se i pravili da ne znaju. Zato što kad god urade nešto što nije u skladu, što nije patriotski, neću vam kažem odmah izdajnički, ali recimo kada lažu, ljudi uvijek i znaju da lažu. Svako ko laže, on zna da laže, osim ako laže iz neznanja, nego uverenosti o nešto. Ali to je veoma lako moguće proveriti, zato čak nije potreban ni ovaj poligraf. Ti u tom smislu i za neke druge struke, ovaj, čini mi se da je možda moguće postaviti jednu teoriju saznanja čitavu koja bi se polazila od laži. I mi ne možemo da se više da govorimo šta je istina. U drugim rečima, istina je prošla kao i ovaj patriotizam u toj krizi opštih mesta, pa mi danas ne znamo ni šta je to kad nas neko voli, ni kad nam neko izjavi ljubav, ni kada ovo ili ono, vrlo tamo gde smo u potpuno ovom kodu koji danas pokrivaju socijalne mreže, tu se ništa ne može znati. Znate, i time da završimo, ovaj, jedno takvo mišljenje najbolje su odrazile reči jednog mog kolege koji je objasnio da on uopšte ne shvata da nekoga boli glava. I šta je taj koga boli glava hoće da mu kaže?